Nečićem, 17 godina, dolazim iz Novog Sada i otpevaću od Mikice Bojanića, Ranjen Orao. Od Mikice Bojanića? Da. Moj komšija. Negde sam ga video. Tu, gore. Može. Ranjen Orao, bez tebe sam ja, vatra bez plamena, žar bez pepela. Ko te krije, nek je proklet. Na kraj sveta naći ću te ja, ja sam čovek koji dobijam. Ti si bolje otpeo od njega, verujem.